Dobrodošli u Stanine recepte. Ja sam danas pravila ovaj voćni kolač sa jagodom, koji je osvežavajući kremast i pokazat ću vam način na koji sam ga ja napravila. Za patišpanj su mi potrebna 2 jaja, 2 kašike šećera, 2 kašike brašna, pola praška za pecivo, 2 kašike ulja. Kasnije ću u 250 ml vode skuvati pola kilograma jagoda, sa 7 kašika šećera, 1 puding od jagode, može i od vanile, i odozgore umutiti 250 ml slatke pavlake. Pa krećem sa pravljenjem. Kad je jaje umućeno sa šećerom, onda dodajem brašno, prašak za pecivo, pomešat ću i onda dodajem ulje. Ja sam rernu uključila na 200 stepeni da se greje. Leh sam namazala sa uljem i posula sam sa brašnom. Gotovo, 6 minuta se pekao. Sad ću ga ostaviti da se ohladi. Za to vreme seckam jagode. Ovako, ove sitnije jagode ostavljam cele, da bi one ostale što kompaktnije, a ove krupnije seckam. Sada ću od ovih 250 ml vode da odvojim malo i da tu razmutim ovaj puding od jagode. Može i puding od vanile. Ostatak vode sipam u šerpu i 7 kašika šećera. To ću zagrejati. Kada proključa, onda dodajem jagode. I kratko ću samo kratko kuvati da se one ne raspadnu, da ostanu ovako cijele, kompaktne. Evo, to je gotovo i sada ide preko patišpanja. Sada ovo ide u frižider na hlađenje par sati, najbolje preko noći, i onda kad se ohladi ide odozgore slatka pavlaka. Sad ću umutiti slatku pavlaku koju uvek prethodno dobro rashladim u frižideru.
Kolač je isečen i sada ću ga malo dekorisati sa jagodama. Evo, kolač je gotov. Ovo ovako izgleda. A mi se vidimo uskoro sa nekim novim receptom. Pozdrav!